Danas testiram Blue Heaven trikove sa TikToka, ali dajem 10 robuxa za svaku tajnu koju ne uspem ili prosto ne bude radila nekome od vas. Lajkujte ovaj video ako želite još ovakvih videa, a mi idemo sa prvom Blue Heaven tajnom. Iskren da budem sa vama, ja već znam da ću odmah na početku dati 10 robuxa, zato što ova prva tajna sigurno neće da radi, vidjet ćete i zašto. Strašna tajna, nikako nemojte da probate. Idite u town hall i idite kod sefa sa parama. Znači, ovo je kod, to jest komanda koju moramo da unesemo i kao tvoj ekran će biti crno-beli. Ma nemoj molim te, onda otvori sejf i uzmi pare. Dobro, onda idi gore i ugasi sva svetla i klikni na skriveno dugme, popni se gore. Dobro, mama, ja sam uplašen i onda ćemo tu vidjeti scary klovna. Bukvalno. Mislim da možda kao kontate zašto ne vjerujem da će ovo da radi. Prvo, neka tamo skrivena komanda, ma sigurno. Tako da idemo, ljudi moji, do town hall da uradimo ovaj scary trick. Toliko je scary da već osjećam da ću se upiškiti u gaće, bukvalno. Okej, znači, joj, a čekaj, a koji je glupavi kod? Ko da se ja sećam koji je kod? Joj, bože, već sačuvaj. Znači, ljudi moji, ovo je kod, komanda, evo, upisala sam komandu i sada moramo da uzmemo sef sa parama, evo, bomba je ovde, kabum, ajde, evo, to. Evo, i sada idemo gore, ugasimo svetlo i bit će scary. Evo, ugasimo svetlo, kliknemo na skriveno dugme. Ajde, brate, kliknuo sam na glupavo dugme. Ajde, evo. Kliknuo sam na glupavo dugme! Oh my god, nemoj me nervirati, kliknuo sam na prokleto dugme. I sada, ljudi moji, idemo gore i da vidimo. Nema ništa. Naravno, zar smo mislili da će ovo da radi? Tako da, ljudi moji, 10 robuxa sa mog profila upravo leti, tako da, dobro, to nije radilo, mislim da niko od nas nije ni očekivao da će ovo raditi, tako da idemo samo sa sljedećom tajnom. Ok, sljedeća tajna se tiče najnovije kuće, znači morate da odete u poljski WC, sedete na WC šolju i onda iza bukvalno nalazit će se skriveno mesto sa sefom sa parama. Tako da hajde vidimo da li će ovo da radi, iskreno ja nisam znao da postoji sef sa parama u ovoj kući. Zato što, pa ono, nije mi palo na pamet. Ali prvo ćemo, ljudi moji, da probamo bez da odemo na WC šolju, zato što, kao, zašto moram da odem na WC šolju? Tako da idemo iza ovde i ovde, vidite? Ovde, ali ne mogu da se spustim. Dobro, hajde sada da probamo da sedemo na WC šolju. Znači, evo, WC šolja, seli smo. Idemo sada ovde i sada kao što vidite, zapravo možemo. Znači, morate da sednete na WC šolju i onda će se aktivirati skriveno mesto, skrivena prostorija i tu se nalazi, ljudi moji, sef sa parama, tako da ova tajna zapravo radi, što znači da ovo puta ne dajem robuxe, tako da super, barem da radi, da ne moram sad da se istrošim, ono da posle nemam uopšte robuxe, tako da ovaj trik radi, ako niste znali, probajte ga, ali morate sesti na WC šolju, ako ne sednete na WC šolju, neće da radi. Sljedeći trik je, ljudi moji, kaže skriveni hak. Znači, uzmete konja, uzmete, dobro, ja nemam ovo vozilo, ali uglavnom poenta je da vi skačete na neko vozilo, nebitno koje, i kao da poletite u tri lepe šrgarepe. Mislim da sam ovo već jednom testirao i pre radilo, tako da, ali vidjet ćemo, možda sad više ne radi. Tako da, za ovaj trik nam treba samo konj i treba nam neko vozilo. Znači, nebitno je koje je vozilo, sačekaj 3 sekunde. Oh my god, okej, evo ga, ajde. Ajde! Evo ga, i sada idemo, ljudi moji, skočimo na konja, evo, i sada samo trebate opet da skočite na konja, i okej, možda ovo ipak ne radi. Hajde da probamo sa nekim drugim vozilom, čekajte, ajde. Ajde da probamo onda sa ajde ovo će sigurno da radi, idemo, ajde, da, kao što ste vidjeli, ovo zapravo radi, znači poenta trika je da vi tako kao letite s ovim vozilom, tako da ovo zapravo radi, samo trebate da naciljate kao
da skočite i da sednete i onda kao ovo će da, evo vidite. Da. Tako da, ljudi moji, ovaj trik zapravo radi još uvek. Sećam se da sam ovo već radio, tako da... Tako da da, ovo radi. Idemo sa sledećim trikom. Sledeći trik je jako zanimljiv, ali zapravo nema objašnjenja kako da ga uradimo. Tako da pogledajte ovo. Znači, ovaj je uradio kao animaciju wave, uzeo pištolj i uradio je onu animaciju kao crawl ili ne znam nija tačno koja je, lay down, nema pojma koja je tačno, kako se zove tačna animacija, ali uglavnom on je bukvalno odleteo. Tako da, znači, ono što sam ja skontao u ovom videu, znači on je brzo uradio wave, onda je uzeo ovaj pištolj i na brzaka ga sklonio i uradio drugu animaciju, počeo da hoda i poleteo je. Tako da idemo, znači sve što nam treba je prvo pištolj, znači nebitno je mislim koji pištolj, uzet ćemo ovaj. I sada animacije koje nam trebaju su ove, znači wave. I treba nam animacija koja se zove... crawl. Ne, nije crawl. Sneak! Znači, wave i sneak. Tako da, ljudi moji, poželite mi sreću. Idemo, znači, wave i onda ovako... I sneak! Okej, okay, da probamo još jednom. Znači idemo. Wave, uzmi ovo, sniki, Dobro, hajde da probamo još jednom. Znači wave, uzmi ovo, sniki. Oh my god. Oh my god. Nemam ja živce za ovo, nemam ja živce za ovo, ne, bukvalno izgubit ću živce, ne. Ne radi, još 10 Robuxa, ne mogu. Iznervirao sam se, ne mogu, znači, ne radi, nema teoretske šanse da ja ovo probam više od 3 puta, zato što ću da poludim. Bukvalno, tako da... Reći ćemo da ovo ne radi i to je još 20 Robuxa. Sljedeća tajna je kako da se pretvorite u zombija. Znači, odete u arcade, zoomirate i onda se prebacite 0.8, i onda ste postali zombi. Dobro, okej. Tako da idemo da vidimo da li će ovo da radi. Znači, evo ga, arcade ovde. Idemo ovde, ovako, zoom, i onda kao trebamo samo da zoomiramo da nam se vidi ovako glava, vidite, i onda idemo na avatar shop, idemo da se smanjimo, znači, čekaj, ja sam već smanjen, dobro, čekaj, znači, 9, ovako, 0 tačka, evo, pa onda 9, pa 0, i onda ovako sklonimo, i šta sad, i kako sad, i sada se samo pomerim. I da, ovo, ljudi moji, izgleda da ne radi, ali hajde da probamo još jednom, znači, ovako, zoom, zoom out, avatar, 0.9, 0.85, 0.9, 0.85, i šta sad? Skočim? Ne. Oh my god, okej. Ni ovo ne radi, tako da, ljudi moji, to je opet 10 Robuxa, što znači, bukvalno, 30 Robuxa za sada. Idemo dalje. E, sljedeći trik je mnogo zanimljiv. Znači, u pitanju je kako da sagradite vašu kuću ispod onog stakla kod fontane. To jest, nisu nam objasnili kako, nego su samo kao pokazali kao da mogu da grade, ali ja ću vam, ljudi moji, pokazati kako ovo da uradite, zato što ovo zapravo radi i zato sam i ušao u public server. Znači, sve što trebate da uradite jeste da, ljudi moji, odete kod train station i kliknete na ovo ovde, na ovu ovde zgradu u sredini i sada će vam se otvori ovaj prolaz ovde. Kada vam se otvorio prolaz, prođete kroz ovo i kao što vidite, vi ste sada ispod stakla Brookhaven mape. I sada, kako da gradite, idete u inventory, uzmete roleplay, uzmete ovo i sada bukvalno možete da gradite šta god želite. Znači,
možete staviti kuću. Kao što vidite, bukvalno ljudi mogu da vide da ste vi bukvalno sagradili vašu malu kuću. Tako da da, ovo zapravo, ljudi moji, radi. Ok, znači na 332. strani sam i kao što vidite ovdje niko nije online. Tako da idemo sada da vidimo ovako i prva osoba koja bude online. Evo ga! I ona se zove Liv, donja crta, Nodi. Imamo 90 Robuxa. Daćemo ti 90 Robuxa, tako da kopiramo username i prvo da se pomolimo da vidimo da li je dovoljno u grupi. Please! Dovoljno je u grupi i sada, ljudi moji, 90 Robuxa ide Liv, Nodi upravo sad. I da, to je bilo to, ljudi moji, od mene. Mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!